umiranja teške pornografije. Postoje one likovi u teretani, obično sto napredni iskusni vežbači, koji ni pod razlog ne žele da se ophode i ole blagonaklono i prijatno. Javiš mu se kad dođeš, on ćuti. Ustupiš mu spravu, nadrkanje. Skloniš se sa terase da mu napraviš prolaz, namrštenje. Vratiš klin na njegovu težinu, opet mu nešto ne odgovara. Lepo ga pitaš da li mu treba kriva šipka, ignoriš te sa tihom indignacijom. Kad mu se kurtozno osmetneš, misli da mu se smeješ. I dosta dugo nisam shvatao da to nisu ljudi, već antropomorfne sprave za bildovanje trpeljivosti i ljubaznosti.